Svima gore. Dragi gosti, dragi deco, dragi roditelji, dobrodošli na raspevanu jelu. Čast mi da u ime Color Press grupe najavim ovu divnu manifestaciju koju smo organizovali uz pomoć naših prijatelja iz UNICEF-a i Državnog centra Biljke. U programu koji će trajati do 8. januara imat ćete prilike da čujete decu iz škola stranih jezika, zatim škole glume kao i horove iz Novog Sada i drugih gradova Vojvodine. Svako veče, osim dane kada su praznici, u 18 časova u Državnom centru Biljke nastupaće jedan dečji hor sa programom božićnih i novogodišnjih pesama na različitim jezicima. Manifestacija raspevana jelka takođe je i humanitarnog karaktera. Naime, mi ćemo svakog dana dok traje program, ovih sat vremena, prikupljati odeću za beskućnike u Futogu. Ja ću da vas pozovem, da se odazovete i ovom delu naše akcije, kao što ćemo slušati mališane kako pevaju i kako spakujte malo svoje odeće, donesite ovde, pomoći ćemo onima kojima je to naravno najpotrebnije. Sad, ono što je moje posebno zadovoljstvo danas jeste da najavim našeg gosta. Ona je naime čuši šta smo danas ovde organizovali, kako će to sve da izgleda, oduševljeno prihvatila naš poziv, došla čak iz Beograda da ovde učestvuje u našem programu. Ajmo jedan veliki aplauz, dobrodošlicu za Tijanu Davčević. Tijana, da. Evo jedan veliki aplauz za ovu divnu decu koji otvaraju ovu raspevanu jelu, Christmas jelu ili ti Božić, nekako tako, novogodišnja Božića. Hvala vam što ste me pozvali. Meni je bilo zadovoljstvo. Ja sad moram nešto da te pitam. Prvo me zanima, da li si ti pisala Pedabrac? Poslala sam u mail. Poslala sam u mail jer mi inače tako komuniciramo svake godine od kad sam ušli ili od 21. vek, preko ta tehnologija i sve to nešto, tako da se dopisujemo redovno i bila sam dobra ove godine, tako da kako da će mi ispuniti i doneti taj poklon. A što si mu obećala za taj poklon? Obećala sam da ću biti malo više odgovornija prema svojoj karijeri, prema svojim planovima, tako da je novi album treba se završi svakog trenutka i obećala sam da ću napraviti jedan veliki koncert u Beogradu i u Novom Sadu. Reci mi, si ti pevala u filmu, si bila mala? Ja sam bežala sa časova kako Smo to morali da čujemo, barem ne sam da se dobro, lepo je učiti nove pesme. Samo je mogu da uzmem. Svaka čast, jedan veliki aplauz za Color Press Group Entertainment zajedno sa časopisom Hello koji je zajedno sa UNICEF-om uradio ovaj divni događaj i uopšte celu kampanju i akciju. Ja, pošto kao prava pevaljka nikad ne znam tekstove pesama, ja sam skinula sa interneta jednu pesmu koju vi sigurno znate. Pesma se zove Zvončić. Da možemo zajedno da idemo intonacija, tonalitet. Ne. Kad padne prvi sneg, kad zavedi se breg, na put se sprema taj deda večno mlad. Kad čuje zvona zvon, kad pojavi se on, sa igračaka sto. Hej, zvončići, zvončići, zvonite kroz noć. Večeras se deda mraz kroz svaku glasni reč. Hej, zvončići, zvončići,
koje su uskraćene osnovne životne mogućnosti. ELF sistema koristi muziku kao alat za društvenu inkluziju i obuhvata 4 miliona dece širom sveta. Zbog svoje dugotrajnosti i efikasnosti, ovaj hor proglašen je od strane UNESCO za najuspešniji socijalno inkluzivni program u svetu. U Srbiji, kod nas, program sprovodi Music Art Project. U 6 gradova obuhvata 250 dece iz srednjih i nižih društvenih slojeva, ali je okrenut najviše ka deci sa margina društva. Muzičke radionice ELF sistema u Novom Sadu organizuju se u okviru saradnje Kulturnog centra Novog Sada i Centra za socijalni rad Novog Sada, čiji štićenici su polaznici ovih radionica. Ove radionice vode nastavnica Una Gašparović i Maja Bugobrat, a program ELF sistema u prenosu koji se organizuje u saradnji sa dečjim horom Kruna od Vota vodi nastavnica Maja Obradović. Objedinjeno ova dva hora iz dva grada će nastupiti u okviru manifestacije Raspevana Jelka. Veliki aplauz za njih. Još jednom, dobro nam došli i da vas čujemo. Svi
pozovem našu dragu gošću iz UNICEF-a, gospođu Vesnu Savić-Đukić, da nam kaže par reči, pa da je pozdravimo jednim aplauzom. Vesna, dobro nam došli. Dragi deco, vi ste fantastični, divno pevate, bavite se divnim stvarima. Dragi gosti, probajte, mame, tate koje slušaju svoju decu, žele da sve da pozdravim ispod UNICEF-a i da kažem da mi je posebno drago da smo ovoj divnu inicijativu o kojoj pričamo već posle par meseci započeli upravo ovdje u Novom Sadu, u shopping centru i sigurno sam da će svaki dan biti divan i da ćemo svi zajedno uz ove divne horove dočekati novu godinu u mnogo boljem raspoloženju. Hvala puno svima. Hvala vam još jednom. Ja ću da iskoristim ovu kratku pauzu tako da vas još jednom podsjetim da je manifestacija Raspevana jelka takođe i humanitarnog karaktera. Prikupljamo odeću za one kojima je to najpotrebnije za beskućnike u domu, pa vas pozivam ovom prilikom da se priključite našoj akciji i ukoliko ste naravno u mogućnosti pripremite odeću za stare. Samo sad prekinu. Ovo je svi integralno bilo, znači pošto sam se šetao, to sam sve ostavio čisto da ti kad ubaciš jedan u drugi da možeš lakše, sad sam zaustavio. Pa ga ti vidi. Sad šta moram da ti gledati kada šališ, kada da ne zakada sutra, da režimo, šta da gradimo, informativno. Sa
mnogi korovi, pevaće nam mnoga deca, imat ćemo